Radnički pirot!
بلادي شعب بلادي شعب بلادي شعب بلادي شعب بلادي. Nadigali smo ih u svakom segmentu, brate. Svi smo bili kao tim i pobedili smo kao tim. I to može se vidi, brate. I stavimo kao tim. Idemo, bre! Bravo, prva liga! Fenomenalno. Čekali svoje šanse, dočekali, pobedili. Idemo u prvu ligu. To je to! Ovo je jedno velika nagrada svih momkova koji igraju. Znači, borili smo se do kraja, uspeli smo da ovaj derbi pobedimo, uzmemo 3 boda i da se plasiramo u viši rang posle 10 godina koliko ja znam. Znači, borbe, uspeli smo da se plasiramo i to je veliki uspeh za nas igrače, ali pogotovo i za građane Pirota. I to je velika čast što smo to uspeli da radimo danas.